Ovo je bila neka naša ideja da ovako ispromovišemo ovu našu lokalnu kulturu na pirotskom dijalektu. Muzej Malog Riste, gde će glavni junak biti njegov unuk koji će da sprovede goste kroz kuću, i to je bila neka naša ideja. Eto, da kažemo, negde očuvanje tradicije, da. I negde da upamtimo ono što su nama naši preci ostavili. Zaista Pirot je, kada je istorija u pitanju, zaista bogat pričama i raznoraznim događajima. Kuća Malog Riste je ovde, mogu da je ljudi posete kada god to žele, a vi ste eto na malo drugačiji način želeli da približite sve ovo. Otkud ova ideja? Ajmo malo opširnije da predstavimo taj program i eto saradnju sa muzejom, i naravno kakve su vaše ideje za kasnije. Pa da, svakako ideja je bila da se prikaže muzej Malog Riste, to jest kuća, na malo interesantniji način, pošto naravno smatramo da kustosi to mogu da prikažu jako kvalitetno, ali hteli smo da to bude interaktivno i edukativno, tako da kroz neku glumu da se to uradi. Svakako gosti mogu da pitaju glumca, koji bukvalno radi isto kao kustos, samo na mnogo interaktivniji način. Samo to nam je bila ideja da se što više zna o ovoj kući, o ovom muzeju, jer smatramo da dosta naših sugrađana ne zna koliko interesantnih stvari se krije unutra, a zaista trebalo. Jer dolaze ljudi sa strane koji se oduševe, neki moji prijatelji čak i iz inostranstva, tako da eto, barem naši sugrađani da znaju što više. Kakva je priča? Šta vi to izdvajate što oni ne mogu u svakodnevnoj poseti muzeju da čuju i vide? Pa jednostavno, domaćin je unuk Malog Riste, koji je odrastao sa Ristom, zna dosta stvari o njemu i može to da prenese. Naravno, lično je, pristno je, i da nisam rekao kakvi su planovi. Planovi je da ovo nastavi da se igra, recimo, ne znam, jednom mesečno. Pre svega, najmlađi naši sugrađani osnovci, kako bi znali nešto interesantno o Pirotu, i naravno svako ko sa strane dođe da zna da Pirot ima dosta toga da ponudi. Koliko ste dugo radili na pripremi monodrame? Pa na pripremi bukvalno pola godine. Pola godine još od same ideje do pisanja i na kraju do proba sa glumcem, to je otprilike oko pola godine. Ko je autor ove monodrame? Autor monodrame Đorđe Milenković, moj dobar drug i suosnivač nevladine organizacije. Tu smo glumac i ja pomogli da to prenesemo sa reči na pozorište, na živu stvar, i tako. Vi ste reditelj, a ulogu Malog Riste poverili ste? Aleksandru Aleksiću.